da krenemo odmah sa ovim nastavkom večerašnje emisije i onih priloga i priča koje niste videli i da čujete šta su o Sari pričale Sanja i Zorana. Hajde da pogledamo prilog. Samo bih, eto, volala bih da razotkrijem ovu. I tu je to. Tako bih volala. Treba neki ljudi koji su neutralni u ovoj situaciji da imaju oni puno glavu. To će da nahuškom nekoga, razumeš? Tipa Minu, da. Tipa Minu sa kojom je do jaja, da je Mina priča, razumeš? Ajde, šta ti je? Ti stvarno misliš da te Vojke čeka, da je napakuje priču, razumeš? Da je on ovakav ili onakav, da je promenio to, razumeš? Da bi ona pustila pod pritiskom tim da on ju čeka i nešto slično, razumeš? Znači mi dečko bolno kao, vrište mu jaje, što bi rekao Jackson. Treba mi neko ko će, razumeš, da je puni glavu, da je ona fazon. Sam ne znam ko može to bude, ne znam da li može Mina. A Mina mi je sinoć prišla i rekla, kako mi je rekla? Odmah poslije, da? Da, samo da znaš, rekla je da će sad kao namerno da igra igru i da se bori kao ako ode kao u duel. Ali neću, sad ću namerno idem po kući da kažem da ne glasa i za nju. Razumeš? Što? Pa jednostavno da ne bi ja sebe dovela u situaciju da ona ponovo bude nominovana, razumeš? Nego da ostane u kući. Što? Filip neće otići svakako, razumeš? Da bude nominovan i to da. Ja neću glasiti da ona ode u izolaciju. Pa dobro. Možda neću biti dogovorit ću se, možda neću nja glasiti. Neće. To je za nju mučenje. Ako joj hoće da kući. A neće. Hajde da čujemo prvo Zoranu i Sanju, naravno i Saru. Možete sve tri da ustanete, drage devojke. Ajde prvo ja sam sa glavna kao uvek. Ja sam oklimala glavu, tako da ne znam šta bih rekla. Šta sam tela kažem? Pa da, naravno sam znala se s tima i sve što sam, sve što je otprilike ovde rečeno, je rečeno i za ovim stolom. Negde, ma jok, nisam znala. Samo sam čekala ovaj trenutak, čekam još pitanje novinara pa da se zatvori ova priča, onda da se smiri na kući. Ako je to moguće zbog mog karaktera. Teo da kažem sad... Pa da, ja želim, rekla sam i za stolom ovde i rekla sam mnogim ljudima ovde da ja ne želim da Sara izađe odavde kako bi što više vremena imalo da pokaže ko je šta je. Evo, večera sam od Mine dobila informaciju da su u izolaciji Filip i Sara spavali zagrljeni, tako da se sve odvijete sa svojim tokom. A što se mene tiče, ja sam samo klimala glavom, rekla dobro, a što se tiče Sari, ja sam njoj rekla pre neki dan za stolom šta mislim o njoj, tako da, eto, to je to. Sve rečeno, generalno. To je tako. Sara? Ja bih samo volala da, ono, pošto Zorana, ja tebe ne diram, da ti me ne diraš. A što se tiče pritiska, i ne znam, tog nekog nahuškavanja, Vojketa boli uvo i to, dobila sam informaciju da... Da se pomirio sa devojkom. Da se pomirio sa bivšom devojkom, pa eto i po tim nekim okolnostima se opet nisam smuvala sa Filipom, tako da ne znam više stvarno što treba da se desi. Vreme. Da, možda vreme, ne znam. Ali ja bih voljela da to nekako bude time što ću ja da uradim, a ne time što će neko da napakuje. Eto, ja nikom ništa ne pakujem, ja nikom ništa ne želim da napravim, da, ne znam, nijekom me ne pričam. E, baš zato ja želim da ti ostaneš u kući. E, tako je. E, baš zato. Zato što prosto mene zanima moj život i to je to. Takođe mene moj. To je to. Ja naravno sutra stojim pri tome, neću glasiti da Sara ode u izolaciju, želim da ostane u kući. A to takođe stojim pri tome da ja ne želim da ona ode kući, da ja nju zapravo ne mrzim, samo me nerviraju folirante i to je to. Dovoljno? Pa ako vi mislite da je dovoljno, onda je dovoljno. Izvoli, Mićo. Mene nerviraju folirante!
pogotovo kada ono, dele sve i svašta sa mnom i onda mi ovde kažu posle pet meseci nikad ti ja nisam bila drug, niti si ti meni bila drugarica. To što smo provodile vreme, barem ti Dušica znaš, pošto si bila sa nama na Pinkovim zvezdama. Sve što je materijalno, sve što mogu svakom da dam u ovoj kući, ja ću dati. Meni nije problem. To je te haljine i to. To je sjajno, sve materijalno. Sve što treba, mene soba na tražnju. Ajde malo da se družimo, posle kažemo nismo se družili. Ajde malo da kažemo nemam ništa protiv tebe, posle kažemo imam ništa protiv tebe. Sve ovo proisteklo tako što si ti mene ogovarala i rekla kako sam ja ljubomorna na tebe i da je u neke stvari, ne znam iz čega si ti to zaključila, sam ja ljubomorna na tebe. Kada sam ja rekla si ti ljubomorna? Evo, pitaj svoje drugarice, Minu, Dijanu. Pa ne znam, eto, to je krenulo tada kada si ti to izjavila. Ne, to je krenulo mnogo ranije, samo što ja to nisam znala. Vrlo moguće da je mnogo ranije krenulo. Vrlo je moguće. Naravno da je mnogo ranije. A ja kažem da nije. Povodom toga, s obzirom da evo Zorana te je sada Mina pomenula da si... Ne čujemo. Tihi ste, tiha si. Aha. Evo, rešit ćemo to ubrzo. Da li me čujete bolje? Da. Ako možemo da čujemo i Minu, s obzirom da... Čini mi se, Zorana te je pomenula i rekla da si ti rekla da je Sara pričala da o Zorani nešto ružno tebi. Pa hajde da čujemo sada to i o tebe direktno. Njeno se doći nije valido, najbolje da sudu pala ovom kućnom. Ono što si mi rekao. Šta? Pa ne, nisam ništa ovaj... Da mi ne znaš što ti ili Dijana rekao. Šta? Ne, nisam ja... Nije ništa Sara rekla ružno. To znači da ti opet gajaš neke emocije prema Filipu i osjećaš neku netrpeljivost prema meni. Pa to je normalno, čemu mi pričamo? Tako, čemu mi pričamo? Ljudi, a čemu mi pričamo? Čemu mi pričamo? Ja mislim da nije ništa ružno to što je Sara izjavila da će da se bori i da je, mislim, ono da... E, posle moram još nešto da kažem. Ajde, Mina, moram još nešto da kažem. Dobro, to je legitimno pravo. Ja mislim da to nije ništa ružno i da je to sasvim normalno i da sam ja u Sarinoj situaciji isto bi tako postupila, samo što bi ja ustala za stolom i rekla bi da, ja ću da se borim. I ići ću, pa nisi bila odmah rekla, razumeš, rekao si kasnije. Ljubomorna na nju, vrlo je konkretno pitanje. Pa dobro, ali to nisi odmah to rekla. Nećemo Dušice. Ajde, Mina, odgovori na pitanje, imam ja posle nešto kažem. Nećemo Dušice. Jel možemo samo slabo čujemo Belu kuću ovde u studiju ili su za drugarke utihnule nešto ta dva? Nije, baš nismo. E, ajde ovako, dakle, Mina, Zorana je vrlo jasno izjavila da si... ti rekla, pošto je rekla pitajte Minu, pardon, da je Sara izjavila da je Zorana ljubomorna na nju. I pošto je Sara rekla da to nije tačno, Zorana je rekla evo pitajte Minu. Tako da Mina, pitam te, šta je to rekla Sara tebi, da li možeš da ponoviš sada za stolom pred svima? Zorana, niste dobro razumeli. Aj, čutite ovako, bre, priča kod Sara. To mi nije prenela, Mina mi je prenela neke druge stvari, kako će Sara... Ko ti prenao konkretno tu stvar? Da se bori da ostane u Beloj kući, jel te? A ovaj... Ovu drugu informaciju mi je prenela njena drugarica Dijana. Ništa ne loša, ali... Ko? Dijana. Dijana, da li možemo tebe da čujemo? Dijana, da li možeš da ustaneš i da kažeš? Dakle, Zorana je rekla sada da si joj ti prenela da je Sara izjavila da je Zorana ljubomorna na nju. Tačno, da. Ja mislim da smo to već onaj dan rešili. Ne, ja te sada pitam s obzirom da Sara kaže da to nije tačno. Ništa ne čujemo. Ja nisam nikad rekla da to nije tačno. Da? Ej, super ste, osmo tri carevi. Pa ne, osmo tri carevi. Ovo je. Ja sam joj rekla, mislim da ste zbog ljubav ljubomorna na mene. Ali ode se sad ovom... Ajmo ovako, devojke, iz početka. Hajde premotamo sada unazad. S obzirom da je... Ajde, ispravite me ako grešim. Ili sam ja pogrešno čula, prepisat ćemo to mojim godinama. Zorana, da li si ti rekla da je si čula da je Sara izjavila da si ti ljubomorna na nju? Jel' tako? Mislim da ovo što se koči ova priča nisam ja krivac nego o druge devojke. Da, to sam rekla. Dobro. To si čula od koga? Od Dijane. Od Dijane. Dijana, ko je to tebi rekao? Sara. Sara, da li si ti to rekla Dijani? Bravo, slušaj Dijani. Kako?
Rekla sam to, Dijan. Pošto mi se učinilo da si malo pre rekla da to ti nikada nisi izgovorila. A evo, ostali za drugari mi kažu, moguće sam ja pogrešno čula. Malo pre je bilo tako. Ajde, nek neko ustane, ljudi, molim vas, nek neko ustane. Jeste, rekla sam svima to da će da se bori. I ja sam joj na to, ja sam joj čak rekla, ovdje to djeto. Jel možemo, Saško, da čujemo da nam razjasni sada što se desilo upravo za stolom? Pa sam rekla. Ovo je jako zanimljivo. Ovdje nije. Ko je ispratio ovu priču? Saška, jesi li ti ispratila sada ovu priču, pošto sam izgleda, ako sam ja pogrešno razumela... Izvinjavam. Ja sam samo njoj rekla. Ne znam. Pa kad se rekla sa sastankom... Stani! Čekaj. Stani! Znači, kada je bilo pitanje, ona pitanje iskreno i to, ja sam... Da, i ti si mene ustala i pitala si me zašto misliš da sam ljubavna. Ja sam... Ja tebi nisam rekla... Ja nisam rekla da sam ljubavna, ne? A, u vezi piće. Da, nego sam ti lepo obrazložila zašto ja to mislim. Znači, nikad nisam rekla da ja nisam. Ovu voditeljku, molim vas. Dušiće, znači, molim vas. Milane, ajde ustani. Ne znam ko je još čuo šta je malo pre rekao sad. Da li možemo mi da kažemo zašto stojimo? Može. Ali pokušavam Dušiće da shvati, ali ne ide. Ne ide mi ozbiljno, a stvarno imam visoko iznadprosečni koeficijent inteligencije, ne se hvalim, ali me vrlo često dovodite u situaciju, a ja sam negde i medijum za gledalce, pa čisto eto da bude zbog poštovanja prema gledalcima. Ko je šta tu sada rekao, hajmo ponovo. Da ponovim poštovano sam. Pa ne, ali potpuno ste konfuzni, ljudi. Mislim, prosto ne ide tako. Dušice, ne znam u čemu je problem sa devojkama. Ja stavim iza toga da mi je Dijana prenala informaciju kako je Sara ljubomoran nju pod pretpostavkom da joj se Sara poverila ili šta god izjadala. A mi nam je prenala totalno drugu informaciju da će Sara, kao da je rekla Sara, da će da se bori da bi ostala u kući zbog ne znam nija čega, kako bi dokazala da nije folirant, verovatno. To je to. Sara malo prije kad je ustala, ne znam ko je čuo da je rekao da nije rekao da je ljubomora na mene. I ti tako shvatila. A ko je čuo to? Ajde, ko je čuo to? Ne znam. Evo i Dušica je shvatila tako. Ne, ja vas pitam da li sam ja pogrešno razumela, neka kažu ostali za drugari koji su za stolom, a koji su bili tu. Ako sam pogrešno razumela, izvinjavam se. Saška, Milan, ko je pratio? Zoran je odgovor na to pitanje, a danas rekla nisam to rekla, pa nisam reta. Dobro, ona mislila da si ti... Dobro, Dijana, ti si sve sam rekla što sam imala. Zašto bi sad danas rekla nisam to rekla? Rekla sam, brate, mili. I juče sam joj kad me pitala, obrazložila zašto sam to rekla. I to je to, znači, nema što kao nisam rekla, rekla sam. I mislim to i stojim iza toga. Ja sam rekla da mi je drago što se potegla ova priča, ova tema. Iz razloga što je tu još odavno postojala netrpeljivost između njih dve, tri, koliko ih je već bilo. I mislim da se sad sve to rešilo da one znaju bukvalno na čemu su i to je to. Imam još nešto da dodam. Pošto je Filip sinoć išao po kući brta pijen i izjavljivao kako je zaljubio mene, rekao... Poslao Milicu Dugalić da mi prenese to i poslao, rekao je Luni. Ja bi ovako samo htjela ovom prilikom da kažem Filipu da ja nisam glupača i da ja odlično znam i kad je i na koji način on pokrenuo svoju igru, tako da, to je to. To je sve što ja kažem, hvala. I Filip je, ustani ne kaže, ajde, ustani Filipe. U koga si konačno zaljubio? Ustani kaže. U koga si zaljubio? Ustani. Sve, u sebe. Ajde, ajde. Bravo, ustani. Baš zato što je zaljubio u sebe, zato je ovo radio. Da ustanem ja da kažem. Nemojmo! Ljudi moji, mislim da se Filip umešao. Sad čekajte, gospodin Milic, imam nešto važno. Kažem, to sam zaboravila. To je vrlo bitno za ovo, da zaključim. Mislim da se Filip nakon rasprave moje i Sarine te umešati, jel te, da baci meni rovca kako ovo ono, da bi ispalo kako ja i Sara imamo konflikt zbog njega. Ne, ja i Sara nemamo konflikt zbog njega. Jednostavno, ja imam stav i mišljenje da je Sara folirant, mrzim folirante i to je to. Filip, sa mnom i sa mojim i sa Sarinim odnosom nema ništa. Hvala. Ja sam htjela da kažem da je u veselom pripitom stanju gospodin Slatki preko puta je sinoć mene nekoliko puta na uvo šanuo, zamolio me da odem, da gospođici kažem da je voli.
Jednom, drugi put, treći put. Da, da. Bože, da je voli. Zaljubljen u nju. Znači, zaljubljenost je korak ka nekome, ka nekome ko će nekoga da zavoli, jel da? Pa dobro, i sada, samo još nešto. Pa svi se volimo, ljudi, pa svi smo ljudi. Pa svi smo ljudi. Širimo ljubav, a ne rat i ne negativnu energiju. Radi se o tome što si ti odmah ukapirao. I dragi za drugari, da vam kažem samo. Ima Čiča Bubreg, kada sam priča dušica. Da, starovca, ona je odmah ukapirala, a on je bio sve vreme do jutros uporan. Dobro, hvala vam za toliko za sada ovde iz studija. Vratit ćemo se kod vas ponovo, ne brinite ništa. Ja sve snimam. Da li imate, sigurna sam da imate komentar na ovo što se dogodilo i upravo na taj njihov odnos kom izgleda popravke nema.